Dragi moji, pozdrav svima. Dobrodošli u video Čudesna priča o isceljenju. Za početak ovog, kao i svakog drugog videa, prvo udahnemo duboko. Sakupimo ovaj udisaj razne misli, brige, probleme, sva ta sećanja i naravno pitanja i potom ih otpustimo u bezuslovnu ljubav kroz istinu. I iskažemo bezuslovnu ljubav upravo tim sećanjima koje sada otpuštamo iz naše podsvesti. Dakle, hvala ti bezuslovna ljubavi, što čistiš sva ova sećanja, brige i probleme iz mog uma, uma svih ljudi i uma svega što postoji. Hvala ti i volim te, a ja ću dodati, a vi po svojoj volji, i žao mi je i oprosti, molim te, za sve što nije bila čista ljubav, od nastanka univerzuma do danas, i u večnost šaljemo ovu našu molitvu i to ne samo jednom, već 6, 7 ili 11 puta po mogućstvu kroz dimnjak. I naravno, brava. Dragi moji, čudesna priča o isceljenju. Zanimljivo, jutro sam se probudio sa razmišljanjem o toj priči od pre gotovo 4 godine. I tražio sam video, danas sam tražio video, nešto mi došlo da danas ja da jednim prijateljima pošaljem, pa jednoj prijateljici i tako, baš mi nešto došlo da tu priču podelim. I ja gledam među starijim videima i ne mogu da nađem. I moguće je da zaista nikada nisam ni snimio video sa tom pričom. Baš fascinantno, jer je to jedna od najčudesnijih priča koju mogu da podelim sa vama. Ali dobro, eto, za vas koji danas ovo gledate, bit će ovo užitak. Dakle, pre jedno, kažem vam, 4 godine, javi mi se jedna divna ženica iz Zagreba, koja je počela prati moj rad odmah skoro na samom početku, što je bilo fascinantno, jer prosto niko nije znao za mene. I javi se na meni i radili smo, mislim, ne sjećam tačno kada, ali smo radili jedan po to nešto, meditaciju sa unutrašnjim detetom zajedno i tako. To je bilo to, neke individualne konsultacije su bile pitanje. Ako se dobro sećam, prošlo je nekoliko možda meseci, jedan po smo radili smo nešto baš snažno, vidio sam koliko je to doprinio i posle par meseci javio se ona ponovno. Ali to je bio sam početak mog rada, da znate ovo, znači možda sam imao snimljenih 20 videa, tu negde, možda 10, 20, 30, nemam pojma. Javlja se ona meni i evo da vidite kako je počinjao moj rad u ovom životu. Kaže ona meni, Marko, imam veliki problem. Ja rekao, reci šta je u pitanju. Ja sam tu da uradim ono što ja umem, znači ne znam ništa drugo. Inače, uspo pogledaj samo na šta piše na ovoj moje majici. Piše, pošto je ovo ogledalo da kažemo, peace begins with me. To je poklon koji sam dobio za rođendan, ja mislim, baš te godine. Od svoje tadašnje devojke. Peace begins with me. Mir počinje sam. Ja mogu da dam to. Ja mogu da dam taj mir. To je to. Zašto sam sada izvadio majicu ovako? Ja mogu da dam taj mir. A ta osoba dođe do sopstvenih odgovora. Jer kad je u prisustvu mira, ona ulazi u mir i dobije ono što njoj treba od sopstvenog bića. Eto zašto. Evo, sam sebi dajem odgovor. Zašto? Ja dam to. Žao mi je, prosti moj. Fenomenalno. Evo je video, je svadba u mene služio. U svakom slučaju, čujte sad ovu priču. Javi se ona meni, dakle, i kaže, moj sin je, kažu lekari, smrtonosno bolestan. Ali to ne sad kao odjedanput. Znači, dečko trenira fudbal. Igra fudbal. Trenira. I mladić ima 15 godina, ako se dobro sećam, 14-15 godina. I odjednom, to se odjednom dešava na terenu, nešto se dešava, on padne, kolabira, šta je već bilo, idu da izmere nešto sad i oni utvrde da je sad broj nečega, to je nešto povezano sa srcem, znači nešto je vezano sa srcem, da li je to, ona meni je rekla, miopatija ili nešto sad, kako se već to naziva, i kaže, to je rekordan broj tog nečega u Evropi. I kao lekari smo rekli, do 7 dana će živjeti još. Možete da zamislite majku i oca u tom trenutku. Da, dete je danas živo, super, sve je zdrav, normalan, sve super, super, super. I odjedan put, u jednom danu, kažu, slušaj, on umire u roku 7 dana.
I ona šta će, ne zna šta da uradi. I javlja se meni. A sad zamislite kako je meni, koji tek počinjem ovo da radim, i reku daj da počnem naš nečim što je malo manje teško od potencijalne smrti nego dečaka koji ima 15 godina. Ali, čim je to došlo, Bog nikad ne greši. Znači, čim je došlo, pravo je. I ja vam, kao i uvek, što prihvatam odgovornost, kažem šta je to u meni, pa je to tako, i radim na tome što je u meni, je tako? Radimo mi te individualne konsultacije, preko Skype-a, i u jednom momentu meni dođe da radimo tu meditaciju sa unutrašnjim desetom, i na belu tablu. Jedna od te dve, to su najdominant, to je najono što vam je baza, da kažem, u mom radu. I ljudi moji dragi, sad pazite priču. Znači ja nju samo kažem prosto da vidi koji to osjećaj kad je u vezi s tim detetom. To je uvek tako, znate, kod svakog od nas. Koji je to osjećaj koje mi povezujemo s tom situacijom koja nas uznemirava. I onda joj kažem prosto da pokuša da osvesti možda još neke situacije iz života koje imaju taj isti osjećaj. I neki kažu da ti ide u najraniju moguću, znači što je, ali sve je to slično, znači sve te situacije koje su napunjene tim osjećajem, tom energijom, to je to. I ona odjedan put, kad sam završila meditaciju, ona se isplakala, ja sad naravno ne znam šta se sve dešava. I priča na meni, kaže, Marko, ja sam prosto jasno vidjela sliku, imala sam oko 10-11 godina. I znači u mislima sam otišla tamo. Kaže, kraj mene je bio jedan mali dečak, Zoki. I kaže, mi smo se igrali u selu i točkarali i radovali se, smijali po ceo dan. Igrali smo neke igre, ono, sakrivanja i tako dalje. Sad možete zamisliti dečuliju koja se kao u jednom momentu sakrivaju u neki poljski WC, to je selo. Sakriju se kao u poljski WC, neko ih kao juri ili tako, meni je to sve jasno. I ona kaže, mi smo se toliko divno igrali i odjednom dolazi moj deda koji jako lupa na vrata tog poljskog WC-a. I kaže, a on ti je bio tip, kao neko vojno lice, strogo, veliki, krupan, gromada, vojno lice i plus onako stroge katoličke religije. I on lupa sa mišlju, oni nešto seksualno rade, kao, oni imaju 10-11 godina. I on lupa na ta vrata strahovito, a pritom, kaže, vrata su, mi nismo ni zaključavali vrata, nego su zaglavljena, što su to neki stari WC i tako. On je lupao, onda otvorio i urlao na nju i njega još više. To su deca, znači 10-11 godina. I šta će, oni njih dvoje onako pokunjeni, on je otišao svoje kući, a ona svoje kući. Ona kaže, Marko, na mene su i baba i deda vikali ceo dan sa tim istim tempom. I prošlo je par meseci. Nekoliko meseci kasnije, taj naš mali Zoki umro je na fudbalskom terenu, a lekari su dijagnozu koju su napisali kao uzrok smrti je prepuklo mu je srce ili prepuklo mu je srce. Znači, to je bilo pre neke 30. godine. 30 godina kasnije, ovaj, da kažem danas mojoj prijateljici, sin pada na fudbalskom terenu. I dešava se gotovo slična stvar. Mi kad smo ovo uradili, taj proces, znači, nama je bilo samo da... I ona je rekla meni, slušaj Marko, u meditaciji taj mali Zoran, koji je preminuo pre 30 godina, bio je sve vrijeme kraj mene. Tu je bila mala ja i mali on. Na kraju meditacije tek on je otišao skoro u svetu. I bio sam. 2-3 dana kasnije, znači nije, ja nikad ne radim da bi bio neki ishod. Moj jedini cilj je unutrašnji mir. I prihvatanje toga što jeste. Isceljivanje nekih bolova i stvari iz prošlosti koje isplivaju iz naše podsvesti. 2-3 dana kasnije, ona meni javila kako su odjednom ostali da treba od drugu bolnicu, ovamo, onamo i namo, znači izmerili su to šta je bilo na jednom, drugom, trećem mjestu, i odjednom, dečak je potpuno zdrav, sve je normalno, vratio se kući, mislim da je nastavio da trenira, to već ne znam, ali sve je zdrav, potpuno normalan, sve je super. Ja sam se čak onda da sam ja nešto, tog dana sam, nakon toga, ja valjda nisam, ne znam zašto nisam pričao o tome u videu, nemam pojma jer je to nevjerovatna priča, čudesna, a zaista govori o onim sećanjima koje se ponavljaju, koje dolaze od nastanka univerzuma do danas. I vidite na neki način, šta bi, kako bi ja ovako sad, taj deda koji je tako vikao, on je toliko u njih dvoje, vi ste krivi, vi
vi ste krivi što ste žive, vi ste krivi što vi ste prljavi i tako dalje, iako su igrali se i radovali deca bili. I oni su toliko uplašeni da taj mali nauku toliko krivicu da mu je srce puklo. Ali pošto smo mi odgovorni i nasljeđujemo da naše pretke, 30 godina kasnije njen sin pada, jer ona je zadužena da to isceli u sebi. Zamisli. Jer, sad neće dolazim dalje, dublje u to, prosto to je tu, mi možemo to da prihvatimo i raščistimo, ili da to ne radimo. Ali, to je ono što kaže Hugh Len, biti ili ne biti, pitanje sad Shakespeareova rečenica, on kaže, šta je taj izbor zapravo, biti ili ne biti slobodan od sećanja. Isprošta, znači prosto, ako ona iskoče, treba da raščistim to i da idem dalje, da budem slobodan, da uradim što ja mogu. I to mi je to iseljivanje predačkih linija koje tako iskače, znači to ne znamo sad mi šta će biti, neće biti, nego živimo što je maksimalno moguće u sadašnjem trenutku slobodno, ako ispliva, idemo dalje, nemojte se time opterećivati. Ali baš sam htio to da pomenem, nisam ni znao tada još šta me sve čeka na ovom mom putovanju i zašto me to usmjerilo baš dodatno u tu temu iseljivanja predačkih linija kroz sve procese koje sam ja kasnije prolazio. Ali eto, to sam želio da podelim s vama. I tako, eto, ko zna, možda vas ova radionica Sveta ljubav koju sada organizujem, a i bit će vratno i u budućnosti, i online, i ovako, da kažemo, uživo. I na tim radionicama se radi intenzivno na tome. I donose čuda koja su uvijek čuda, kažem, isceljujuća čuda, koja su upravo nama potrebna. Baš ono što je pravo za nas. Znači, nikad mi ne znamo, bar ja na svjesno nemo, nikad ne znam šta se tačno se dogodi. Moje je samo da prihvatim odgovornost i raščistim ono u sebi. Ali vidite kako taj mir, kad neko donese tu taj svoj unutrašnji mir ili stanje nule, to znači potpuno prihvatanje onoga što jeste, u tom stanju kada si ti u nuli, svi ostali počinju da bivaju u toj nuli i tada se dešava, tada dolazi božanska inspiracija, dopire do nas i dešavaju se ovakve čude. Eto, dragi. Ako neko nakon ovakvog nekog videa poželi nešto da uradi, možete probati meditaciju sa unutrašnjim detetom. Možete probati belu tapu. Bilo koju meditaciju sa mog kanala. Možete da naručite one meditacije s disanjem koje su još intenzivnije, kao što su čišćenje predačkih linija, sveta, ljubav, romantična ljubav, entitet. To možete naći na mom sajtu markomalus.com. Možete da se javite za neke individualne konsultacije. Jer to su stvari, ali to je samo znači ako osjetite da to pravo za vas. Ja bih vam uvijek rekao krenite od unutrašnjeg deteta. I to je to. Želim vam čaroban dan, okijena ljubavi i radosti i za kraj, žao mi je, oprosti, molim te, hvala ti, molim te, život te moli. Ti zaslužuješ da vodiš veličanstven život. I hvala ti za to što postojiš. I naravno, brava!